ja sam bio i ranjen. I metak sam imao u kolenu. I meni ne pojmljivo da moje kćeri, da mi dođe neko i da im veli kako se moraju odijevati. Ja imam dve kćeri i dve unuke. Pa ne, nikom ne govori. Kak ne, on veli da, se, da moraju se obući kako on hoće. Ma koju crkvu? Svaka čast, crkva je mjesto za molitve. Nije glavni trg Republike Hrvatske. Gdje je ovaj? Mi smo katolički kršćanski. Da. I kaj budete napravili sad s ovim Nepalcima? Kaj budete s ovim Nepalcima garavima napravili? Kaj budete istupili? Pa ne. Ajde, kaj budete s njima napravili? Čekajte, a kaj budete s njima napravili? Koja kriva? Zašto su naša djeca otišla u Irsku? Zato jer nas ne plaćaju, jer je kapitalizam, jer smo glasali za kapitalizam. Zašto su mene, zašto sam ja dobio 97. na Badnjak otkaz sa 400 ljudi, na Badnjak, a proizvodio sam film? Pa ja vas pitam, da. Vi velite da ste bili u ratu. Ja nisam zijer glasao za ove kamere kuruzu, 100%. Jer sam na Badnjak dobio otkaz i ja vam pokažem. Moj kum je ravnatelj učeničkog doma bio do penzije. Hincak želi. Sigurno ga znate. Žena mu je bila u bolnici sa doktoricom Bosanac. O čem pričam? O čem pričam? Vi ste bili u Vukovaru, a ja sam bio tu po okolo. 90. dok ste vi beži, dok vi niste... Pa vi ste 90. Pa odlično! I što je sad to? Pa di bi došli? Pa di bi došli? Pa se uzeti u ranice, uzeli smo ovdje.